dešavalo malo prije. E, zaista nemam pojma što se dešavalo malo prije, sam bio sa ovom drugaricom, tu smo pušili cigaretu, neko ladno piće, malo onako se ono, ono, i vraćamo se i napada me čovjek, ono, kao, što ti pričaš, kao, za moju čerku, da, taki, kao, što ti pričaš za moju čerku, kao, da ona udara glavom od zid, kao, da si normalan, kao, ja čutra da dođem u etno selo, ovo, ono, pa ne, ne, tebi fizički na srbom, pa ne, ono, kao, krenuo nešto, znaš, ono, ja, u kontavu, pa zvodim, uđe, gdje ćeš, ko vas je razvojio? U kratkih rukava, moraš obući, baš, ko vas je razvojio, Zola? Kako je falilo da izbije tuča? Pa, kakva tuča, a šta se, ja imam tuča čovjekom koji može da bude otak, mislim, ono, smiješno, ne kapiram o čemu se uopšte radi, zaista nisam upoznat sa situacijom, čuo sam da je bila neka frka, ali ne znam što je u pitanju. Kao, znaš, šta ti pričaš, vidiš kao sutra kad vam ja dođem u etno selo, kad ja ovo, kad ja ono, kad... Znaš, čekaj, to je sve bilo ajde, u studiju? Ajde, evo, evo, sad kažem javno, znam vas, ajde, vidim ko će da dođe, ajde, evo, da vidim ko je, ajde, evo, cijeli Beograd, evo, ja sam čovjek iz Bosne, iz Republike Srpske, možda nemam nikog ovdje, a možda imam sve, ajde, vidim ko će da dođe. Šta će da uradi, ko neko, šta sam ja nekom uradio, zato što sam ja sinoć rekao da se ona ponaša nenormalno što udara glavom od zid. Je li ovo normalno radi? Je li ovo normalno? Ako je normalno... A gdje je Maja bila sad u tom trenutku kad ste se vi sukobili? Nema pojma što se dešava. Stvarno, ne, ja nema pojma, ja još otišao, valjda, ono već bilje. Sukob, mislim, ono ne vjerovatno vidi čovjek da mu ne treba tako da... To je jedni razlog da tvoja izjava. O ne, valjda, napade me čovjek, kaže, šta ti pričaš? I zato drugo. Kao, pa, pa dobro, realno, to mislim da se ne lažemo, to je vjerovatno glavna pojenta cijelje priče. Ono, čovjek me napade iz čista mira, ja, ono, ja prišao da vidim, vidim djevojka, plače, ja prolazim slučajno. I sad ne znam šta se dešava. Kao, znaš, jedno nešto na mene, kao, šta ti pričaš ovo, ono? A da li je pokušao da te udari ili... Znači, tak je na tebe nasrnuo nakon što je imao konflikt sa Janjušem. Nešto kao, da, mislim, bez veze. Ako ste imali uspjel da ispratite situaciju, vidio se o čemu se radi. Znači, ja sam desilo sa Filipom Carom, on sad nešto priča o nekoj situaciji isto da je bila, ali... Znači, Filipa pojma nema, zaista šta se izdešalo. Zaista sam izašao iz studija, ono da zapalim drugu, da popijem ono piće sa ovom drugaricom, vraćam se i tako i u tom trenutku, kao ono, znaš, ja pitam Maju, rekao šta je bilo, vidim djevojka plaće, ne znam šta se dešava, tu krenu tu nešto na mene, kao znaš, znaš. Jel te gurno, jel te udario, jel nešto? Nije, nije, pa najbolje da me gurno, da me gurno bilo ko sa sobom ovdje glavu, ili bi ja poginuo, ili bi taj neko poginuo. Samo se zaletio na tebe. Ja se bojim sam Boga i više nikog. Mene jedino koje mogu gurati, maltretirati u zadruzi, to znate ko je bio i to je bilo zbog nekih situacija jer ja nisam mogao da reagujem i nisam želio i prosto nisam vaspitan da bilo kakav otvor tužim prema ženskom rodu. A ovo sve ostalo, mislim, besmisleno. Hvala vam.